Dame i gospodo, u nastavku emisije razgovarat ćemo o kulturi, umetnosti, prosjačenju, muralima, džinovskim svetlećim falusima, o Memedovićima od starih flaša i Đokovićima od teniskih loptica, o zlatnim Isusima i vidit ćemo možda još nešto smislimo. Naš gost večeras je asistent na Arhitektonskom fakultetu i ulični umetnik Andrej Josifovski, pijanista! Dobro večer, Andrej, dobro nam došao. Dobro večer, bolje vas našao. Pre neki dan, evo, videli smo, ti si u sklopu performansa Dinar za kulturu i umetnost prosio na raskrsnici na semaforu kod Arhitektonskog fakulteta. Neki vozači su davali paricu, neki nisu, pa kao inače i pravim prosjecima, što se čini. Ali zašto si obične ljude koji ne odlučuju o raspodeli budžeta uključio u performans? Zar nije bilo logičnije prositi ispred vlade ili ministarstva kulture? Oni dodeljuju sredstva. Tako je, na tim konkursima sam prosio odavno, ali ništa ne ide i onda sam prešao na semafor. Tvrdi na paru. Tako je, da. Pogotovo kad vide da ja tražim. Da, da. Pa da, bilo je mnogo lakše da siđem među ove ljude koji me razumeju, koji su kao mi obični i onda kad sam izašao na semafor, to je izazvalo jako dobre reakcije s obzirom da sam za sat i po vremena sakupio 6.500 dinara. Dobro. I mislim da je to mnogo unosniji posao od bilo kog kojim se bavim tokom svog života. A da li si imao neki plan, viziju koliko bi voleo da sakupiš? Da, pa postojale nekoliko stvari zapravo zašto sam ja izašao na kartonu. Jeste pisalo Dinar za umetnost i kulturu, ali želeo sam isto tako da pokažem i poziciju svih radnika u prosveti, računajući vaspitača u vrtićima, pa sve do profesora na fakultetu, da jednostavno neki, sad da ne omalovažavam nikoga s punim poštovanjem prema svima, ali čistači ulici imaju veću platu od nas. I onda i ovaj trenutak gde kad sam ja isprosio za sat i po vremena taj novac, shvatio sam da je potpuno, da je neprijatno kako nam dobro ide zapravo i da je ovo zlatno doba stvarno tako kao što nam ga i prikazuju stalno na u medijima i na televiziji. A ono koliko sam želeo da sakupim para, i to je isto razlog zbog čega sam bio na semafor, na semaforu je taj što su upravo obični ljudi, kao recimo tetka iz Kanade, može da prođe tu ili neko od ovih ljudi koji dođu na svadbu i nesu poklon, pa sam ja želeo negde između 240.000 evra i 350 tog dana, jer... Znači, između tetke i svadbe. Tako, između tetke i svadbe sam ja na semaforu. I osnovao sam Runway fondaciju, zapravo da sad opet malo ozbiljimo priču. Moja fondacija koja za glavne ciljeve ima firmisanje umetnosti i kulture, tako da sad imam svoj privatni fond iz koga ću da finansiram sve to što već godinama na Bežanijskoj kosi radim, a to je pravljenje muzeja na otvorenom urban distrikta, sve ono što imaju svetske metropole, a sve ono što bilo koja institucija grada, države, kulture ne može da razume već godinama unazad da ja to pričam. I nikada nisam dobio bilo kakvu pomoć, ali više tu pomoć i ne tražim, niti bih prihvatio. Pomenuli smo na početku samo neke od tvojih performansa i instalacija. Šta je ono što ti je najbitnije kada smišljaš neku novu ludost? Da kažemo, da li da to izazove reakcije, da bude društveno angažovano, da ukazuje na neki problem, da to niko pred tebe nije uradio ili sve to zapravo? Pa mora sve to zajedno da bude, ali pre svega je da ima poruku i da je utemeljeno nečem što je jako važno u tom trenutku. Jer mislim da, ja pre svega kažem da sam stvaralac, jer mi je nekako prepotentno da kažem da sam umetnik, to će tek vreme da pokaže ko je umetnik i šta je umetnost, ali u tom mom stvaralačkom radu je jako važno da se prenese to zbog čega sam nešto uradio, ta poruka, i da to ima dublji smisao, a ne samo da bude ulepšavanje, da kaže što je lepo, jer to je onda samo neka puka dekoracija i to više nema nikakvog, nema veze sa umetnošću i zato bežim stalno od toga. Naravno da to što radim ima i odobrenje i sviđa se ljudima, ali isto tako postoji ona lošija strana, te pretnje koje smo malo prečuli i tako dalje. To je nekako sastavni deo svega toga i dobra stvar je kad te ne vole baš svi, jer onda znaš da radiš pravu stvar. Apsolutno. Ukoliko bih morao da izdvojim nešto što mi se najviše svidjelo ili da kažem nešto zašto si se stvarno zapitao kako, brate, ovo? To je možda ipak Memedović od starih flaša. Kako si se odlučio da flaširaš uvaženog kolegu Memedovića i šta ti je bio najveći izazov u tom projektu? Možda da se Memedović ne naljuti? Da, pa iskreno da budem, pozvao sam ga pre toga. Zapravo ideja je nastala davno kada sam gledao njegove emisije, kada se on u kanu sa svojim ekipom vozi i pokazuje tu deponiju na reci.
blizu Višegrada i to je bila prva stvar. Onda sam u filmu Borisa Malagurskog Težina lanaca 3 gledao o tome kako, prvo Tume Medović priča, kako inspirisao te ljude tom emisijom, kako ih je bilo sramote i kako su to počistili. I prošlog leta, prošlog COVID leta u Srbiji, imao sam priliku da na mojoj omiljenoj reci Savi, gde vrlo često provodim vreme u svom čamcu, vidim šta sve tu pluta i kako ljudi na volšeban način samo uzmu i bace iz čamca, popiju piće i to završi u reci. I hteo sam na neki način da skrenem pažnju o tome i došao sam do ideje da zapravo to bude od tog skupljenog materijala, skupljenog otpada sa reka. Tu noć radio sam portret Novaka Đokovića na šljaci i ispričao sam prijateljima, mojim Soul Time medijima i ostalim ljudima koji su mi pomagali svoju ideju i dobio sam savjet da ipak bolje da pozovem Jovana, da ne bude da je on đubre, da bude to preneseno značenje. Međutim, Jovan je to na pravi način odmah shvatio. Jovan nije đubre, Jovan je stara flaša. Okay. Starog kova. Da. Tako da, eto, krenuli smo da to radimo, ja sa svojim timom. U početku bio sam tu potpuno sam. Međutim, to je bilo preko 4000, mislim skoro 5000 flaša i u jednom trenutku shvatio sam da ja to nikada neću sam završiti. I onda sam pozvao svoje kolege, prijatelje, studente koji su rado došli i jedan ceo dan smo pleli u tu mrežu. Tako da, prvo je Jovan Memedović bio rolovan Jovan Memedović, jer sam morao nekako da ga prenesem na reku, a posle je bio i reciklirani Jovan Memedović, jer sam sve te flaše izvukao iz vode i vratio nazad u... E, šta si mu sve radio Memedoviću? Memedović još dobro izgleda u kvizu, gledao sam pre neki dan. Da. Sva je se preživao. Izgleda odlično. Jovan i ja, inače, sad imamo velike planove koje ćemo da ostvarimo. Neki od narednih projekata gde želim da svojim skulpturama mapiram divlje deponije. To je projekat, eto, već godinu dana radim na tome, a video sam sad u poslednje vreme da je to aktuelna tema, s obzirom da smo videli šta se desilo na Barireva i tako dalje. Veliki problem koji izgleda da nema rešenje, a mislim da bismo vrlo lako mogli da dođemo. To kad bi se stručnjaci malo pitali. Jasno. Arhitektura je jedna od tvojih ljubavi, pa kako kao arhitekta vidiš sve ovo što se poslednjih godina dešava u Beogradu? Mislim pre svega na estetiku ove vlasti oličenu u džinovskim spomenicima, svetlećim fontanama, Dubajima i Abu Dhabijima na vodi, potencijalnim gondolama, velikim jarbolima i svetlećim falosima. Ne, izvini, ovo posljednje tvoje. To je najbolje. Da, to je još jedino valje. Pa, evo ovako, prvo da kažem da je arhitektura moja najveća ljubav i takođe velika strast bavljenja time. Međutim, ovde ne postoji ni estetika, ni arhitektura u svemu ovome što smo nabrojali. I jednostavno ne znam šta bih rekao da nije pogrdno. Ne pita se struka, to se radi tamo negde i donosi se ovde kao jedna velika maketa. Pokazuje se samo koliko će da bude veliko. I ta veličina i spomenika tog je zavisila samo od desne ruke zamenika gradonačelnika. Mislim, jasno, da. Tako da, eto, to su neke stvari da se pokaže koliko je to nešto nastalo i to je samo jedan simbol jedne vlasti, kao što smo imali simbol prethodni, ovaj most na Adi, pa sad imamo ovu kulu, pa ko zna šta, i spomenik i tako dalje. Tako da to je neko obeležavanje teritorije ili ono drugo, kako se kaže. Da, da, reći ću ja zapišavanje. Hvala. Pre neki dan si doktorirao, čestitam. Hvala. A tvoj doktorat je na svojevrstan način bio nekako i najavljen u reklami za danas, pa evo da se kratko podsjetimo toga. Evo, pišem doktorat. I tako je mladi gospodin Andrej Josifovski, naravno, doktorirao. Andrej, da li si ikad pomislio kao mlad čovek, a mladi po pravilu hoće sve i hoće sad i hoće odmah, a pritom kada vidiš da neki prilično uspešni javni ljudi u našem društvu vrlo brzo dolaze do zvanja, da i ti malkice ubrzaš sa diplomama i doktoratima, da malo copy-paste tucneš, da malo kraducneš. Malo da. Ovo je tužno. I smešno mi je kad pogledam, ali prihvatio sam ovu reklamu samo zbog toga što sam ogorčen na to što se dešava. Nikakav drugi nisam imao interes u tome. Čim sam pročitao scenariju, pronašao sam se u tome, jer ja već godinama ponavljam, evo, ti si sad ukrao to, ali rekao sam da me nikada ne potpisuju u javnosti kao doktora nauka, jer me je malo i sramota, s obzirom kada vidim ko je sve taj doktor nauka.
Ja samo moram kažem, sad bi morao da govorim, ali ja sam pravi doktor nauka. I onda to opet gubi smisao, jer kao zbog čega to ističem tako, na taj način. U tom smislu, ovo jeste realnost i ta reklama je zapravo samo neka ilustracija svega onoga što se dešava. Ne znam šta bih drugo rekao, a da se već ne ponavljam i da već sve ovo što smo rekli do sada je nekako u službi toga. Desilo se slučajno da su mi ponudili taj scenario krajem maja i snimanje reklame se desilo neposredno pred odbranu doktorata, tako da jedna koleginica s fakulteta je stavila tu fotografiju i napisala odbranjen. Odbranjen, da. I evo, vidim opet sad šta se dešava, nazad se sve to vraća, se nekako po političkim linijama, ali eto, zbog toga sam bio na semaforu. To je i struka i sve što je važno je negde potpuno skrajnuto i više se ne zna šta se ovde dešava i ko na koji način dolazi do pozicije. I ono što je nekako najbitnije i najtužnije je da na tim najvišim pozicijama su ljudi koji se bahate i koji vređuju našu inteligenciju. I ja sam morao da prihvatim ovu reklamu i morao sam na neki način, mislim da sad imam kredibilitet da ukažem šta se dešava i na koji način su ukaljali sve što je bitno i što treba da bude u ovom društvu na najvišoj poziciji. Negde si rekao, moguće sam pročitao u nekom tvojom intervju, da je tvoj cilj promeniti svet, da svet može da bude bolji, pogotovo društvo u kome živimo. Pa da li nalaziš tu vrstu energije i volje kod tvojih vršnjaka i možda još manjih, ili se nama nešto starijima pravilno čini da takvi mladi menjači sveta poput tebe nisu pravilo, već nažalost incident? Ja sam se od uvek pitao ko čita te moje intervjue. A evo. Ima neko. Da. Pročitao sam davno, sad evo, nisam se pripremao, pokušat ću da parafraziram jednu izreku koju sam pročitao. Znam da je u pitanju Joe Bernard Shaw. Razumni ljudi prilagođavaju sebe svetu, a nerazumni prilagođavaju svet sebi. I zato sav napredak zavisi od tih nerazumnih ljudi. Uvek sam se vodio time da radim ono što osjećam, da pratim svoje instinkte, zaista ne kao u reklami, i da se posvetim do kraja tome, bez obzira da li neko veruje u mene ili ne, i da li je to prava stvar ili ne, to je moja stvar. I želim jednostavno da istrajem do kraja u svemu i da se borim do kraja. Nekako bi najlakše bilo napustiti sve i otići. Imam puno ponuda, mogu reći možda i svakodnevno, ali mi onda deluje kao da sam otišao sa terena na kom sam nacrtao linije, kako bi to rekao Nikola Kojo. I onda to gubi smisao. Mislim da ima tih menjača sveta i ima ih puno, prepoznajem ih i među studentima svojim, ali se možda još uvek plaše, možda su još uvek nesigurni i definitivno da ću ih inspirisati. Ja nisam na fakultetu zbog toga, to stalno ističem i posle ovog performansa, zbog plate, sigurno. Već sam tu zbog toga što volim da radim taj posao, volim da radim sa mladim ljudima i volim da ih pokrenem da razmišljaju da budu svoji, da negujem njihove ideje, a ne da namećem svoje i da im pokazujem koji je to put koji može da se ide, da nije sve u prepisivanju i u muljanju. Andrej, hvala ti puno. Hajde na kraju da pokušamo da udružimo kreativne snage i da pokušamo da promenimo svet ili za početak da promenimo Beograd ili makar da ga učinimo čudnijim ili možda bogatijim za još par desetina, stotina pacova i narkomana i zmija. Dakle, naša ekipa je osmislila nekoliko potencijalnih performansa koji bi mogli promeniti sliku našeg grada, pa evo, bila bi nam čast da se ti uključiš sa možda tvojim idejama i komentarima naših. Vreme sad. Recimo, izmeštanje Stefana Nemanje negde gde će ono manje da se vidi. Sad ja dojem svoj. Recimo. Vraćanje krsta Stefanu Nemanji umesto mača. Može. Jurenje Gorana Vesića po Knez Mihajlovoj ulici, to je jedno već održano. Jurilo ga je i mlado i staro, nema razloga da to ne postane redovna ulična manifestacija. Pa da, onda da postane tradicionalna manifestacija i neka, na primer,
pošto su ga jurili, koliko se sećam, po Knez Mihajlovoj, neka krene od trka od Kalemegdana, od ispred biblioteke, s obzirom da je on veliki istaknuti književnik, tako je. I neka se završi na kraju Knez Mihajlove, na primjer, tu napraviti veliku zlatnu triumfalnu kapiju, nek se zove, recimo, Vesketova triumfalna kapija. Bravo, bravo. I može da bude i večni plamen tu, recimo, gde će kao u Kristalnoj noći, na primjer, ovde da gore njegove knjige i eto, to je... Fašizam! Dalje, emitovanje na slavi zvukova iz porno filmova sa moćnih zvučnika sa četiri strane. Što bi Džinovskoj Štrceljki dalo novu konotaciju i jednu uzbudljivu, nadahnjujuću dimenziju? Prva asocijacija je Bunga Banga. Da se fontana onda zove Bunga Banga, da se u sred fontane postoji jedna velika plastična palma i oko fontane da budu sirene i da to onda govori o tome da je Beograd bio nekad na hridima Panonskog mora, što ukazuju istorijske palme na Kalemegdanu. I hteo sam da u jednom trenutku odem da ofarbam tu palmu zlatno, sam odustao, pošto već puno puta sam imao problema sa njima, ali mogu da dam predlog da zlatna palma postane nagrada koja se dodeljuje kao nagrada grada Beograda, pardon, i onda dodeljujemo zlatne palme, recimo, ono, svake godine dodeljuju se zlatne palme. Koje su u obliku Dragana Markovića, jasno. Dobro. Videli smo tvoj džinovski kurac ispred Skupštine grada. Da li se razmišljalo možda o džinovskoj pijki ispred predsjedništva kao simbolu rađanja, novog života, nataliteta, naravno? Da, to je bio svetionik, prst svetleći. Da, znam. On je samo neodoljivo da... Video sam prst, da. Neodoljivo podsjeća na to. Prst je sada kod kolegi Ivanovića. Tako je, kolegi Ivanović ga je otkupio, a ja sam sav novac uplatio u humanitarne svrhe, pošto me izuzetno nervira to što, mislim, ja to podržavam, zato što ja sam uplaćujem novac, da ne bude pogrešno shvaćeno, ali lečimo decu SMS porukama, a u fondu postoji novac s kojim moraju da se leče zdravstveni osiguranici koji ne mogu da se leče u zemlji. Znači, država to mora da im obezbedi. Bravo. I onda sam ja novac uplatio, deo novca za to. I, na primjer, jedna od stvari na koju sam izuzetno ponosan, romsko naselje s kojima sarađujem, organizovao sam im Deda Mraza i paketiće i tako dalje. I deo, naravno, uplatio Ranove fondacije. A što se tiče ovoga... To je humano, ali, Andri, da se mi vratimo na ovu ideju. Dakle, nakon tvog prsta koji podsjeća na kurac... ispred Skupštine grada. Da li možemo očekivati neki drugi prst koji liči na pičku ispred predsjedništva? Ja mislim da to ne bi bilo baš dobro s obzirom da znamo i na LGBT populaciju, LGBT, pardon, koja je izuzetno moćna i onda da ne shvate kao uvredu, a imamo predstavnika visokog u vladi. A s druge strane, ispred predsjedništva se čuje ostalo ono skandiranje i onda tu isto, a već je bolje ovo što sam već postavio, nekako je prikladnije tome. Vraćanje pacova, narkomana i pomenutih zmija u Beograd na vodi, oni su odatle proterani. Zašto ne bismo u jednoj lepoj akciji istovarili gomilu pacova i zmija kao i veći kontingent narkomana, recimo u onaj veličanstveni veliki shopping mall? Ja sam već video nekom snimku da tamo... Ima. Ali mogli bismo recimo da napravimo jedan džinovski špric. Dobro. Da to bude jedan zlatni špric i da to simbolizuje ovu opijenost nacije i ovaj potpuno moment koji nam se dešava gde jednostavno naša sudbina je kao neka najčistija, najopojnija droga. I onda na taj način bismo mogli da imamo, sad mi pada na pamet svašta, ali mogli bismo imati taj vodeni zid, pošto je to kao waterfront, i da ispred budu leteći automobili sa onim pilećim nogicama umjesto papcima. Papcima, da. Tako je, papcima. Svinski su papci. A, svinski, izvinjam se, da, znam da je nešto bilo, ne mogu, ispratim se. A iza da bude ta metro stanica koja će da vozi na Makiš i odatle i da se stanica zove recimo Zmije, pacovi, narkomani. I tu je ta početna stanica ispred tog šprica i eto, to je recimo... I putuju putnici iz nigde za nigde. I konačno, Džinovski, ogromni zaista sendvič ispred Skupštine tokom zasedanja parlamenta, simbol vere uspeh od bota do poslanika. Može se pozvati Ginisova knjiga da to bude globalno, a kasnije se sendvič mora razdeliti siromašnim i gladnima, tačnije ovima koji još nisu se učlanili u stranku.
Da bi imalo i taj humani moment. Da, da, u neku ruku je tužno, s obzirom da veliki broj ljudi nema šta da jede, što me jako pogađa. Jedna od narednih ozbiljnih instalacija, ne ovih sad koji su predmet šale, da, je upravo ukazivanje na to da se veliki deo, odnosno se velika količina hrane baca, da su kuhinje prazne, malte ne javne, i veliki broj ljudi se tamo hrani i volio bi da neki način pomognem i to. A što se tiče ovoga, da, ali da se onda doda ispred tog sendviča koji si zamislio i onaj kamion iz koto tamo peva, recimo, i da isto bude zlatne boje, jer moraju ipak da se dovezu negde ti ljudi, od negde ti ljudi da podrže sve to i da onda, ako taj sendvič simbolizuje rebalans budžeta za ovaj bedne i siromašne, da, eto, to bude neka pomoć. Samo da ne ostane nedorečen za Kristalnu noć, pošto je bila ona teorija da su sami palili svoje knjige, zato sam to i predložio. I onda je krenula odmazda, tako znamo već šta se desilo u Kristalnoj noći, inače nisam fašista. Tamam posla. Andrej, hvala ti, radujemo se tvojim novim akcijama i hvala ti što popravljaš svet. Andrej Josifovski, pijanista. Hvala i vama na pozivu. Vidio, na pozivu.